Ok, ljudi, počinjemo ovaj vlog na najluđi mogući način. Ja sada trenutno treba da budem gost na jednom master klasu, da držim predavanje o društvenim mrežama. Međutim, ne kasnim, ali moram da budem tamo što pre, tako da ću ja sada da se presvučem u kolima, a onda potom ću vam prikazati šta se tamo dešava. Pogledajte kako sam se ucrnio. Dakle, moj drug Petar je frizer i on drži svoj master klas vezan za frizerske tehnike, a ja ću održati nekih sati po vremena edukaciju vezanu za promociju na društvenim mrežama, baš kada su frizer u pitanju, njima sam prilagodio prezentaciju. Inače, ne nosim toliko crno, ali Petar jako voli crnu boju i oni će svi biti obučeni u crno kada su u pitanju predavači, tako da sam i ja morao da se priklonim njihovom klanu. Opa! Tako da imam crnu košulju, crne pantalone, crni sako, ali duša mi nije crna. Spremat se. O, bit će ovo sladak, nadam se, vlog, svašta nešto se dešava. Ja sam se instalirao i uskoro ćemo krenuti sa predavanjem. Ovde je trenutno pauza, pa ljudi malo odmaraju od onog Petrovog dela, ali sad ću vam ja malo pričati o društvenim mrežama. Vidite kako izgleda sala, inače ovo je isto sala u kojoj ja držim svoj kurs. I evo, neke se već vraćaju sa pauzice, uglavnom prezentacije su i ovde i tamo, tako da baš se radujem da podelim neke, nadam se, korisne informacije sa ovim ljudima. Malo da vas snimim ovako, da vas vidim kako ste mi lijepi. Ljudi, ovako je bilo malo na masterklasu, evo ga jednog od modela, pogledajte čuvena Nina, da vidimo malo Nina kosu pozadi. Opa, Petar je stvarno odradio ludilo posao, ovde fotograf radi svoj posao, tako da, ne znam šta da vam kažem, ljudi, ja sam jako uzbuđen kao da je moj masterklas u prilike. Ali super je bilo i super su ljudi, moje predavanje je super prošlo, a sad sam ostao malo da vidim i Petra kako on to radi i mogu im reći sve onako na zavidnom nivou. Ja samo moram da snimim šta se ovde jede, ali najsimpatičnije mi je što je i ovaj top model to jela. Tako da modeli ipak jedu i McDonald's i to je baš lepo. I Coca-Cola. Gde ste vas dvojica krenuli? Ne može. O, bože. Petre, hoću ovako i na svom vlogu da ti čestitam na master klasu, bilo je divno. Još divnije nego tebe. I onda kažu, idite vi u Beč, idite vi ovde, onda da gledate kako je okićen grad, pa šta fali našem gradu? Ja sam opet promoter domaćeg. Sa mnom je danas moja divna Ana Stojanović. I mi idemo na otvaranje pop-up radnje Hugo Boss, tako da ćemo vam pokazati malo šta se tamo dešava i kako je, i tu bi trebalo da se okupi neki krem beogradski. Vidjet ćemo kakav je taj krem, da li je sladak ili ne valja. Mi smo došli na otvaranje pop-up stora Hugo u Čika Ljubinoj i ja nisam mogao da odolim da ne probam jedan sako. Meni baš pali neki plavi ovakav, tako da mogao bi da razmislim možda da ovako nešto kupim. Inače, malo da vam pokažem atmosfericu ovde. Dosta ljudi na polju piju neko vince ili nešto slično, a ovde se prave neke personalizovani duksevi, pokazat ću vam kako to izda. Evo, na primjer, sviđa mi se ovaj duks. Anči, da ti se sviđa nešto? Da, jahnja mi je favorit, kožna kratka jahnja. Za sad mi je ona to.
ok, mi smo ušli u kabinu malo, pa mislim, što se mi ne bi malo snimali ovdje, Anče, priđi malo da te vide gore ljudi. Jako napravim još korak, suknje će mi se do dupeta pokriti, bukvalno. Ana, znači, ovo... Jenije koji nosi plišanu suknju, čarapnija. Ali, ovaj, dobro, si mi se slatko baš obukla i sve što si obukla, jesi ti napravila, da? Pa nisam sve, džemper nisam, ali da, kaput je kaput Ana Stjanović Atelier i ova moja uniforma, ličana suknja koja je zvana uniforma. Super, ali meni se ne izlazi napolje jer je to hladno. I meni isto, ali ima kuvano vino. Ajde mi da uzmemo kuvano vino i onda sedemo ovdje. U ovdje? Da. Da vidimo ovdje instalaciju. Ova nas deset. Fotkanje je u toku. Aleksandar Duende, tu. Ana, kako je vino? Da ti bude sladak život. Mi smo se malo smrzli, ljudi. A ovoj Ani Stojanović se diše suknja. Znači, konstantno mi se vidi dupe, ali konstantno. Joj, nisam bio tamo kod one velike jelke, znači šta da radimo, ti je hladno da ne idemo? Ajmo ipak ka ovom. Ka gdje? Pa ka kolima, neću da te mučem sada da ideš u toj suknječici. Sa govim dupetom! Koliko sam puta dupe rekla u ovom vlogmasu? ja nemam vlogmasa, ne, ja imam vlog. Aha, znači, sorry. Ja nisam ispoštovao ono pravilo svakog dana da snimam video snimke. I onda ja to ne želim da zovem vlogmas jer je to nepravilno. Dobro, dakle, ali što god da Milan snima, odnosno kako god ovo zvao, definitivno je najzanimljiviji, zato što mi nije rekao kako da se našminkam za 3,5 minuta i budem neodoljiva, jer toga smo se naslušali onoliko. Nemoj ti sad da kritikuješ druge vlogerke. Ne kritikujem, ne, samo malo inovacije dajte ljudi. Samo ti prinjuši, Ana. Šta je to značilo njušenje, Ana, tog klača? Pa ne znam, Milane, šta je ovo? Pa to su kao jagode, ja mislim, ali u nekom sušenom obliku, a? Ima neke bočkice kao malina. Ne znam. Mi kad odemo u inostranstvo snimamo šta jedemo, a što ne bi ovo? Vruće, a? Vrelo! Došli smo u jedan prestonički... restoran, kafe, kako bi ovo nazvao, ne znam. Ovdje sve prazno, znaš, ali mi skoro da nismo mogli da našemo mjesto da sjetnemo. Uglavnom, da okrenem malo i na sebe. Sad ćemo malo da klopamo nešto svatko. I eto, završava se današnji dan i druženje sa dragom mi, Anom. Je li ukusno? I ja u ovoj rolci, nekako sam se čak i navikao, inače mi bilo... Davilo mi se. Davilo mi baš. I daj, kupio sam novi sat, Ana mi je pomogla da izabere. Ana izabrala. Ne vidi se baš, ali nećemo ne reklamirati, mi se uplatili smo zvore. Moram nešto priznati, ja sam danas ceo dan proveo u stanu. Bukvalno ovdje je bio moj krevet jer me malo boli grlo, a sutra držim kurs i jako sam se uplašio da se ne razbolim pred kurs, to mi je najveća noćna mora. Tako da sam bukvalno lagao ljude da sam zauzet, nisam se javio na telefon, znači jer večeras moram sad nešto da fotkam za jednog klijenta i da idem na rođendan kod drugarica. Idem sad da se kupam pošto smrduckam, nosim laptop sa sobom u patilu. Ne znam li vi to radite uopšte, ljudi, možete mi napišite komentar. Ja često ponesem sa sobom i slušam novu pesmu od Relje. Sad u mraku ovako. Kao sad ćemo prikazati kako se kupa. Uglavnom, ništa, završao sam uskoro ovaj vlog, idem na rođendan i nisam presrećan kako izgleda sad ovaj vlog i što sam vam pokazao, ali šta da radi, valjda će vam nešto biti pa interesantno, jel Bože, nešto liči. Ovo mi je pidžama. Napolje je takav kijamet da ja, ono, žao mi je što sam morao da izađem iz kuće, ali dobro, zvaće moje zimska bajka, tako neki kažu. Neki vole sneg. Kao što je prelepo. Padaju kokoške sa neba. Uglavnom ja odoh na rođendan i odoh da
ufotka malo atmosfericu sa nekog eventa koji se organizuje ovde na Vračaru. A na rođendan idem kod moje drugarice Nikoline Kovač, eto, vidjet ćete. Znate šta, ako mi neko kaže da je ovo zimska bajka malo sutra, da znate, idem ja dalje. Ovo je pakao, za malo sam pao sada na pešačkom prelazu i kupio sam cveća, morao sam da ga pokrijem kesom da ne pokisi. Evo me na pumpi još da točim gorivo i odlazim. 15 do 10, ja uveliko kasnem na rođendan. O Bože. O govno što pada. Znate što ja mrzim, ljudi? Samoposluživanje na benzinskim pumpama. Znate, gorivo uopšte nije toliko jeftino da bi ja morao sam ovo da radim. Seđeno pomoranđu kafiću dobijem lepo usluženu, a ovdje ne može neko da mi sipa gorivo, pa ja moram... Pogledajte... Ali... Zdržat će se. Ne vidim ni koliko sipam. Super, i drugi ljudi me gledaju šta ovaj snima. O, Bože, šta se snima. Ja sam sad nju morao da pitam, hoćeš da budeš na mom vlogu, Nikolina, ona kao što kaže. Ona se namješta ovako malo popravi ovaj svoj. Nikolini rođendan je zapravo posle ponoći, tako da ću ja tada čestitati. Ali vidite mi kako mi je lepa. Pa šta se govori o vlogu? Ja nisam baš upućena. Pa vlog? Ništa, pozdraviš ljude i tako. Evo, pozdrav, bila nove vlogere. Ovdje nam je Srđan, ja sam rekao belo vino, molim vas. A nam koja inače liči, koja je vino? E, neko je rekao da liči, primagnite se, ja stvarno nisam sigurno da li se. Ali se meni kažu liči na Srđana. A meni kažu da liči, da što će da i na Mirana. E, ti si lepšo, da, zboga mi, 100 puta. Kad odušeš, lepa vino. Snimit ću ja tebe malo kasnije kad ti ustaneš onako, znaš, da vide ljudi ovaj i taj šta. Znaš kad je Milica Todorović rekla, ovaj, prvom razinu, sad u jednoj misli svog tečka, kao, i došla ona sa nastupa, sad slika, treba više, i tako li, kaže, koji moj, Milica, će šta ustati od tebe? Ko žena je to mnogo drastičnije, pa ja, šta ja da skinem? Ovo nam je način da snimite selfie. Pogledajte, Srđan ima reflektor ovdje. Gdje si kupio te reflektor, Srđan, ne volim? A ja, što ste slatki. Gdje si to posudio od Kim Kardashian, Srđan? Ja se Lumina zove, kako? Kako je dobro, vidiš, sam sebe da vidim. Kakva ova seljačka, da, dajte, danas nam je divan dan. Sunce moje da. Nikolina, pa se
cepavica. Ajmo glas da pevamo. Ajmo sad pravu pesmicu. Danas nam je divan dan, divan dan, divan dan. Na svoj nimi rođendan. Dobro je, ne moraš Nikolina. Živela, živela, ti srećna nam bila. Živela, živela, ti srećna nam bila. Živela, srećna rođendan. Pa gdje bi nam najbolje bilo da se slikamo? Ti već snimaš vlog, ja? A ti si navikla na kameru, Nikoli? Tačno sam pomislao ono kad su donijeli one vatromet, odnosno kao svjetce ko bajani. Da ću ja snimat. Po pol dana ću da snima i u tom trenutku snimam vlog. Pa devojko, zar tebi nije isto drago da imaš uspomenu da se vidi? Naravno, naravno, ja jako cijenim. Ajde vas dvoje zauzmite poziciju da vas ja prvo slikam pa onda ja. Ja ću na zelenoj pozadini, vidi, ona tamo zelena pozadina, gre nikto, nina, pravo. Tak, ajde, sad su me, idi ti. Ili možda na stepenicama, ovi kako je divno na stepenicama. Da, aj probamo tamo, Nikolina. Može pa svom. Pa može i na tamo, vidi ono kako je lijepo. Samo tebi je malo hladno, ali izdržat ćeš, ti si otporna. Sad stanite tamo i pozirajte za moj vlog. Dobro, dosta je. Okej, dosta je. Već su uplašeni kao. A baš ti je lijepa. A lijepa je jako. Pa jes. Hvala ti jako. Ja. Dobro, dosta. Pitanje za Sašu Kapora. Saša, šta ti želiš svojoj divnoj supruzi za rođendan? Želim da čujem uživo ovako želje. Želim joj je... Malo glasnije, molim vas. Želim joj da ostane ovako kakva jeste i da se ne menja. Ja. Želim je da u njoj proradi ona iskra koja onako stoji negdje sakrivena. Aha. Da pokaže u stvari koliko može i koliko zna. Kakva podrška! Idemo, idemo! Sjajno! Jao ljudi, koliko je bilo lijepo, samo što je prošla ponoć, ali ja moram da idem. Ovdje piše zatvorite vrata, sad mi je žao što nisam zatvorio, ajde zatvori. U svakom slučaju ovaj sneg je... skoro da prestaje, ja moram da idem zato što u meni progovara odgovorni Milan koji kaže idi da spavaš što pre, sutra gostuješ u jutarnjem programu i također na sve to imaš kurs za držice i udala, tako da eto ljudi, ja vas pozdravljam, ovaj kraj ovog vloga, ljubim vas i hvala, hvala, hvala što gledate i subscribeujte se dole, ja hoću do kraja godine imam 5000 subscribera, zar je to velika želja? Nije, tako da učinite.